Jovana Jeremić je završila pravni fakultet, zatim je postala voditeljka, a onda je izjavila da želi da nasledi Marinu Tucaković i da piše tekstove za Aleksandru Prijović. A sada je najnovija informacija to da Jovana Jeremić postaje i pevačica. Voditeljka Jovana Jeremić, pored svih zanimanja, se oprobala i u pevanju, ali je za sada samo amaterski. Kako prenose mediji, ova voditeljka ima ozbiljne planove po pitanju pevanja. Svi su videli kakvu atmosferu pravi kad se pojavi na nekom gradskom dešavanju. Ona je plavi haos, nestaje sa igrom ni pesmom, kaže izvor blizak Jovani Jeremić i dodaje, možda još uvek nije najbolja pevačica, ali ona vežba, trudi se, nema tremu i harizmatična je. To više ljudi vole nego kad neko stoji i peva. Čuo sam da je traže neki vlasnici lokala da se pojavi na sat i spremni su da daju ozbiljan novac za to, rekao je izvor. A onda je Jovana Jeremić prokomentarisala ove navode. Istina je da sam dobila ponude, ali čekam pravu stvar. Nije isključeno da ću postati pevačica jer sam ja pre svega zabavljač, kaže ona. Ja sam majka za nastupe, samo čekam pravu stvar, skupu priču. Dobila sam bakšiš na jednom nastupu, 400 evra u cugu. Ako počnem ozbiljno da se bavim ovim, postaću brzo kraljica bakšiša, kaže Jovana Jeremić i dodaje, treba unovčiti talenat, a ja se borim sama i to je pošteno. Imala sam ponude i za spotove, ali sam odbila jer sam ja mnogo skupa, rekla Jovana Jeremić za Espresso. Šta vi mislite, gde je to Jovana Jeremić dobila taj bakšiš od 400 evra, da li to zaista tako ide? I šta mislite o tome što želi da se bavi sada pevanjem? Kako će uskladiti te dve profesije, voditeljka i pevačica? Da li mislite da je to pravi potez kada je u pitanju Jovana Jeremić? Pišite mi u komentarima, lajkujte video ako vam se dopao i obavezno se subscribeujte na Trending.